malo obnavlja. Ovo je lijepo uredno. Da, ovo sam napravljeno prošle godine, dječje igralište. Ovo izgleda ko izlaz iz Knina. Da. Ima vikendica dosta. Idealno. Pa da, idealno, da. Ovaj, poznate ga jednoga nogometaša, Mladića. Pa je li? Evo, da, desno. To. To je njegova. Lijepo. Lijepo bove, a? To su napravili zaštitu. Da, dobro. Dobro, padalo je kamenje od gora. U Istri koriste stare čelične pragove, tamo je dosta pruga bila na čeličnim pragovima. Da, da. Tvornica koja ne radi. Da. Tu su snimali film isto bili oni na ovom starom dijelu. Aha. To je dobro dođe, isto lokacija prava. Dosta derutno. Sve su to pržili nekako kamenje, ciglana. E, to je ono bilo za fasade. Aha, ovaj perlic, da. Da, da. Sige budu nekada je odpadaj glavno.
Da, to se vidi sve. Da. Jedini problem da li budala hoće stati. Ne, da, stati sad. Ne priča. Baš je nedavno jedan kolega komentirao na forumu. Kaže, novinari pišu, veli, vlak udario u kamion, veli, šta je sišao s nasipa i jurio za njim, ne. Aha, da, ima i ovdje, da.